Naš poznati reditelj Miloš Miša Radivojević gost je današnje hronike Međunarodnog filmskog festivala na Paliću. Gospodine Radivojeviću, vaš najnoviji film Ni na nebu i ni na zemlji u stvari nastavak je vašeg opusa sa filmovima sa savremenom urbanom pričom, sa beogradskog asfalta. Ni na nebu ni na zemlji je moj 11. film, a to 11. je zapravo jedan novi početak. To sad kad se ovako čovjek okrene u ovim ozbiljnim godinama, to je za naše uslove i našu sredinu jedan u stvari ogroman broj filmova. I naravno svakim danom je sve teže baviti se ovim poslom. Na neki način smogli smo snage, jedna grupa ljudi, glumaca, scenarista, mojih umetničkih saradnika, okupili smo se, našli smo ljude koji su nam pomogli, vrlo teško do duše, i eto napravili smo ovaj film. Ja sam veoma zadovoljan kako taj film izgleda. To je bio jedan težak rad u teškim uslovima, što ne treba, mislim, sasvim je normalno da sve što ljudi, sve ljudske delatnosti, svi poslovi, sve se radi mnogo teže i mnogo komplikovanije. Prema tome, ne naglašavam ovo zbog toga da bih to pripisao sebi u neku zaslugu, nego jednostavno zaista mislim da je danas završiti igrani film jedan veliki podvig. A ako je čovjek pritom, jel da, naumio da u taj svoj film zarobi ovo vreme, da taj njegov umetnički iskaz pretenduje da jednog dana bude dokument o ovom vremenu, onda je stvar utoliko teža. Ja se nadam da sam ja sa svojim saradnicima na neki način taj zadatak obavio na jedan miran, dostojanstven, nepatetičan i nepretenciozan način, i veoma bi se radovao da taj film nađe svoje gledalce. Ohrabrio me na neki način, ohrabrila me ta reakcija palićske publike. Film je primljen sa velikom pažnjom i sa, rekao bih, velikim razumevanjem. Recite nam, kakvi su daljni vaši planovi vezani za ovaj film? Da li vi očekujete da će film ipak uspjeti da probije blokadu i bude prikazan negdje na nekom međunarodnom filmskom festivalu? Pa znate šta, ne mogu da izigravam proroka, jer moj prošli film Uvod u drugi život je zaglavio kod policije i carinika u Montpellieru. Goran Marković i Zoran Tasić za malo nisu bili uhapšeni. Rekli su mi da su bili tretirani od policije kao da su nosili heroin. I taj film je još uvek u Francuskoj. Mi ga nismo dobili, ako imamo tu jednu jedinu titlovanu kopiju. Dakle, prosto ne želim da prognoziram sudbinu tog filma. Mi ćemo naravno uz pomoć prijatelja pokušati. Šta znači prijatelja? Ja mislim da je jedan izvestan broj ljudi koji se ozbiljno sad bavi promocijom jugoslovenskog filma, mislim pre svega na kritičare i publiciste i ljude koji na neki način onako uporno i tvrdoglavo pokušavaju da nađu sve moguće kanale, ne bili, jel da, bar to malo što imamo produkcije na neki način pustili u svet. Tako da mislim da će pomoći da bi mogli da se nađu načini i putevi da se stigne do nekog, ne znam, Toronta, Montreala, Evrope, ne znam gde i tako. Mislim da nismo u situaciji, nekoj velikoj situaciji da biramo, ali ćemo se boriti, jer to mislim da tako jedan strašno ružan odnos prema nama, mislim da se lagano menja i da taj odnos neke vrste revolta zamenjuje jedno osjećanje radoznalosti i potreba da ljudi zaista vide čime se mi to ovde bavimo, način kako mislimo, o čemu govorimo i tako. Gospodine Radivojeviću, hvala na ovom kratkom razgovoru. Iskreno želimo vam puno uspjeha i nadamo se da će film konačno pronaći put da se pojavi pred gledaocima van naše zemlje. Hvala vam.